Uz njen čuveni hit koji možete poslušati u opisu ovog klipa veselila se cela planeta. Legendarna italijanska umetnica Raffaella Carrà preminula je danas u 78. godini, saopštila je njena porodica. Pevačica, glumica, plesačica i TV voditeljka koja je glumila sa Frankom Sinatrom u filmu Ekspres pukovnika Van Ryana 1965. godine, bila je bolesna već neko vreme, prenela je ANSA. Njen suprug, koreograf i reditelj Sergio Lapiano rekao je da će njen talenat večno sijati.